Kolja, ja bih te sada zamolio, pošto su sljedeće dve stvari, dve crnačke duhovne pesme koje si ti sigurno peo preko 1000 puta, zajedno sa Dikom i sa Horom, da nas uvedeš u te dve pesme i da nam kažeš, mislim da i tu postoji jedna simpatična anegdota. Pa, anegdota jeste. To su dve crnačke duhovne pesme. Jedna je I Wanna Be Ready u aranžmanu Jamesa Millera, a druga je In That Great Get-Up Morning u aranžmanu Chestera Hairstona. Mi smo imali sreću, ne sjećam se tačno kad je to bilo, podavno, da Chester Hairston dođe u Beograd. Mi smo spremili tu njegovu stvar, sada će biti druga po redu. I sa njim imali dve probe. On nam je dirigovao, vrlo simpatičan jedan stari crnac. Mi smo ga zvali Crni Mokranjac. On je skupio najviše crnačkih pesama, koje duhovnih, koje svetovnih, i ovo je jedna od njegovih lepih pesama. Posle kad smo bili u Americi, sreli smo ga, bio je baš neka proslava bila, neki banket, i on je došao, prisustvovao. Imam jednu sliku, baš ovako, ko što nas dvojica sada stojimo. On je bio pored mene, on nam je nešto pričao, ja sam to preveo za naš hor. Ta fotografija je vrlo lepa, bilo je ovako malo slabije osvetljenje u onom baru gde smo bili. Tu sam ja i pored mene jedna bela kragna. Drugo se ništa nije videlo, on je bio u smokingu, crn je, samo bela kragna. Hvala, to je bio Kolja Čajkanović, doajen hora Branko Pešmanović. Ja vas molim da zauzmete ponovo svoje mesta.